Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas konzerviramo meso koje možete čuvati van frižidera cele zime. Idemo! Ovdje imam kilogram svinjskog karea i prvo ću ga iseći. Meso isecite na veličinu tegle da može lepo da uđe u teglu. I ovako isečeno meso možete lako ubaciti u teglu. Sada ću napraviti mešavinu začina. Stavit ću 2 kašičice soli. Zatim dodajem biber po ukusu. Biber ću dodati na vrh kašičice. Dodajem slatku mlevenu papriku. Dodat ću 2 kašičice. Dodat ću suvi začin. Dodat ću 2 kašičice. I na kraju dodajem beli luk u granulu, 1 kašičicu. I promešat ću ove začine. Začine sam promešala i zatim ću svaki komad mesa uvaljati u začin. Ovdje sam pripremila teglu u kojoj ću stavljati meso. Vi ako imate veće komade mesa, stavljajte u veće tegle. Sada ćemo spuštati meso u teglu. I evo, meso smo stavili u tegle. Sada ćemo sa čistim poklopcima samo ovako postaviti gore poklopce. Nemojte ih zatezati, a što se tiče začina, uvek možete prema vašem ukusu začiniti meso. Pripremila sam jednu šerpu, krpu i u šerpu ću staviti tegle sa mesom. I sipat ću vodu do visine poklopca. Evo dokle sam sipala vodu i sada ću staviti odozgo poklopac i stavljam na šporet da se kuva. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu samo da struji i kuvajte 3 sata. Sada ću istopiti pola kilograma svinjske masti. Sipat ću jednu šerpicu i polako ću je otapati. Evo vidite kako se svinjska mast polako otapa i to sve radite na najnižoj temperaturi. Ne sme da se pregreje. Evo mast sam otopila, meso se kuvalo 3 sata i sada ću otvoriti teglu. Sad ću skinuti poklopce. Radite pažljivo zato što su veoma vrući. Evo meso je pustilo svoj sok. Ja sam izvadila jednu teglu da vidite koliko je ono pustilo
I sada ću naliti masti. Mast mora da prekrije meso. Sada ću istopljenu mast naliti preko mesa. Nalite da prekrije meso, jer samo će se tako meso održati. Evo, vidite, to je to. I tako ćemo napuniti sad i ove ostale tegle. Ovu teglu ću vratiti u šerpu i nastaviti da punim ostale tegle. I na kraju ću zatvoriti tegle sa poklopcima. Poklopce čvrsto stegnite, jer vazduh nakon pasterizacije ne sme ući unutra, a koristite nove poklopce i ako vam je lakše, izvucite teglu, zategnite i vratite u vrelu vodu. Poklopit ću šerpu i vraćam na šporet još 20 minuta da se uradi pasterizacija. I evo, nakon dodatnih 20 minuta, pasterizacija je gotova, meso je gotovo i sada ću ga izvaditi. I ovako pripremljene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se potpuno ohlade. I evo, meso se ohladilo i sada vidite kako ono izgleda. Dole je sok od mesa gde se kuvalo, a gore je mast koja ga održava da se ne pokvari. I sada ćemo otvoriti teglu. I evo, otvorit ću teglu. I pre upotrebe je otopite. Evo, stavila sam teglu u toplu vodu i opustila se mast. Mast sam sačuvala za krompir i za pripremu raznih jela i sada ću izvaditi meso. Izvadila sam meso iz tegle i sada ću iseći da vidimo kako ono izgleda. Fantastično. Evo, vidjeli ste kako izgleda meso. Možete ga poslužiti uz krompir, uz vaš omiljeni prilog, uz omiljenu salatu i da uživate. Bitno je samo da dobro zatvorite teglu i da ne ulazi vazduh. Ja ga ovako čuvam u podrumu do proleća. Možete ga nositi sa sobom gde god da poželite, na piknik ili ovako da imate brzi ručak. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!